Mali Marko. Halo, dobar dan, ovde Marko. Da li vi imate plinske boce? Da. Znate o čemu se radi? Ne. Nama se istrošila plinska boca Dobro. zato što smo ja i moj brat duvali balone sa njom. Dobro. Sad je puna kuća nadуваnih balona, ali ova plinska boca je prazna. Dobro, šta trebam ja da uradim sada? Da me zamenite. A tebi treba helijum ili ti treba plin baš? Plin, pošto je meni sutra rođendan, uzeli smo onu Kako si punio sa plinom balone? Ti znam mama to? Ne znam, zato i hoću da kupim novu bocu, da ne bi videla. Znam, ali to je opasno što su radili, to može da se zapali, to mora da ispraznite napolje sve te balone. Znate šta sam ja planila? Sutra kad mi bude rođendan i kad donesu svećice na torti, da mi svi odjednom uzmemo olovke i izbušimo balone. Pa svi će da se zapalite onda sreće. Kako? Pa zato što plin gori, a ako dođu u dodir sa vatrom, onda ćete da se izgorite. Morate te balone pod hitno da ispraznite na ulicu, napolje, na terasi, da isprazniš taj plin iz boce. Jer to što ste radili nije dobro. A kako, a šta ću sa balonima? Pa nisam, morat ćeš nove balone da nabaviš. Ti baloni su opasni, sreće. Pa ništa, da izbušim ja sad ovde moje balone. Ali nemoj u kući da izbušiš, nego izbuši na terasi. Mora da bude otvoren prostor. Znači, izađi na terasu i svaki balon pukni iglom i to je to. Da ih zapalim upaljačem. Nemoj upaljačem, izgorećeš. A možete da dođete vi pa da bušimo zajedno? Ne mogu ja sreću da dođem, ja sam daleko sada, nisam trenutno u Beogradu. A znači, izađi na terasu i jedan po jedan balon, kako si ih vezio, tako ih odvezu i prazni ih. A možete da mi ispričate vic? Šta da vam ispričam? Vic. Ne mogu, dete, doručujem, vidimo, ćao. Uz osmeh život dobro zvuči.